Ćao svima, dobrodošli u novi klip. Ljudi, u današnjem klipu predstavljam vam naše novo vozilo. Naš vozni park se proširio za još jedno rusko vozilo koje troši kao tank. To je Lada, brat. 1.300 kubika, a mislim da troši oko 17-18 litra. Naš neki proračun, u gram smo ga istestirali. Znamo tačnu relaciju koliko smo prešli od kad smo ga doterali. I tačno, znači ne koristimo rezervoar je ispravan, ali ne koristimo ga. Direktno treba u flašu, brate. Potrošio je 1450 ml gorivo za 8 km. Što je mnogo, brate, spada, ne znam, blizu 20 litri spada na 100 km, ali to je volovska vožnja. Znači, ono, sad će vidite, brate, šta to radi. Znači, u ovom klipu ćemo samo da odradimo review, da vidite vi detalje, sve detalje ove Lade, a u narednom klipu ćemo da je istestiramo. Prvo, što je najveći problem, imamo 7 vozila, samo 2 akumulatora. Znači, evo odmah vadimo akumulator iz Forda. Iz Forda smo uzeli akumulator i stavljamo akumulator. Pogledajte, ljudi, koliko je motor čudan. Zupčastika i se vidi. Ništa nema osim motor, što je tu i te 2-3 sitnice. Inače, gorivo nema. Znači, sad ćemo akumulator stavimo, ništa, to ćemo kasnije. Čekaj, ovo je minus, plus, pomešao sam. Nema veze, to ćemo posle. Jedno je tamo flaša s gorivom. I to ćemo poslije, kad budemo testirali, onda ćemo da sipamo gorivo. Ništa, to je sad nebitno, to ćemo, ništa, aj kad smo već tu da odradimo i motor. Ljudi, pogledajte. Šta se vidi ovdje? Ovo valjda karburator, to je filter za vazduh ispod karburator. Tu je drugar sipova gorivo, šlager, da upali odmah, da povuče gorivo odmah. Evo koliko je stalo u flašu, znači litar i pol flaša, 1470 grama je potrošio. Malo je stalo i dobro, tu smo se vozili na 2-3 kruga. Evo koliko je stalo. Ništa. Znači, bukvalno jedva sam se vratio. Znači, bukvalno da sam krenuo još 10-20-30 metara na crklovi. Šta tu ima, ljudi? Hladnjak ima, jebem riga, ovo ne znam za šta je. Svetla uglavnom ne rade. I toliko. Motor. A kad otvoriš BMW, brate, to je ne znam šta je šta, brate. Jebi ga. Ništa, to je bilo oko motora. Idemo dalje. Hauba ne radi. To samo se izgleda u čukava koji, to je to. Idemo na vozačko mesto. Ovo me zajebava ovdje. Ljudi, pogledajte ovo. Baci zoom. Pogledajte ključ za Ladu kakav je. Nema smisla. Znači ovo, ne znam šta ovo, kakav ključ ovo. Ko pre 100 godina da je napravljeno, brate. Pogledajte ljudi unutra koji izgleda. Ja sam imao Ladu pre jedno 7-8 godina, to je moj ćali imao. I ovaj miris je original isti kao i na tu moju Ladu koja je bila. Znači, vrlo čudan miris. Vrlo neki specifičan samo Lada koji ima. Menjač je, brate, mnogo dobar. Znači, sad ću duđim ja unutra. Menjač je sitan, brate, lagan. A gas, što je visok, to me pa mnogo nervira, ukočila mi se noga. Pogledaj kako mora nogu držim da bi vozio. Umjesto da to bude nisko dole, ovako, kao na sva ostala kola. Kvačilo, gledaj gde je. Znači, čudo, brate. Imamo radio, brate, koji radi. To jest, uključi se, ali neće da propeva, ne znam što. Ne znam ni zvučnici da li ima. Sve ljudi toliko jednostavno gledati. Dugme za svetla koje ne rade, dugme za maglenke. To jest, nacrtane su maglenke ili ne znam šta već. Ventilator i da duva u šoferku i tome, sve što ima. I ovamo ima još neke gluposti. Menjač, znači stvarno, ručno mu radi. Kako ću da ga radim pod ručno, ljudi? Pa nisam svesni. E, jebi ga. Nema veze. Otpade ovo. Doduše, ja sam ga iščupao. Ali to je Lada, to se namešta bez problema. Evo ga, vraćeno je. Znači, stvarno, mnogo je menjač lak. Samo 4 brzine ima, što njemu i ne treba više. 150, kažu, možda ide. A rikvrt, znači, samo se pritisne na dole i desno se utera ovamo, to mu je rikvrc. Vrlo čudno, brate, i vrlo fin auto, ne znam, sviđa mi se meni. Idemo dalje. Hajde, idemo da li se otvore ova zadnja vrata, ja nisam otvorao ovo, uopšte ne znam. Od spolja neće, možda zaključeno. Prozor bitno da radi. I ulazimo na prozor KGB. Iznutra radi, to je to. To je bitno, bitno da od jedine strane radi. Evo ga gorivice, malo što smo mešavinu usipovali. Ide na mešavinu, ide na sve. Sedište je dobro, samo što su prljeva, to mora da sredimo. Plastika neka, ne znam šta je. A sam stvarno dobro sedište ima, to će bude udobna vožnja. Znači, to će sve u bagi da ostane, samo sve ostalo skidam, to će vidjeti. Gepek, umemo li da otvorimo? To je neki ključ valjda. Ovaj, jeste. Ali tu su neke ose bile, sad ne znam da li ima. Rezervni točak, neka svećica, dizelica i tako to.
ali veliki gepik ima dovoljno, baš i koševi oni dobri tamo, nisu loši. Ima neko ulje, mislim da imat ćemo, to ćemo dosipamo. To je to u gepek. Evo ga, ovo rezervoar, ljudi, gledajte rezervoar, de. Ali to ne koristimo, brate, treba 10 litra se sipa da bi povuklo gore uopšte. To me ne zanima. Sad ću snimamo malo eksterijer. Felne, ljudi, pogledajte felne koje su rđave, brate, nenormalne. Kočnice dobre ima, samo što na izmeni čuvatoj točkovi, levi, desni. Tako da, ono, da i ne koči baš zajebano koči, ide levo desno, jebi. Kad se koči, kad se brzo ide. Pogledajte, ovo su uzemno sedište, tu se da dobro vidi menjač. Skoj koji je stvarno mnogo dobro, brate, oduševljen sam. Vrlo kratak, kratko, ono, kratak hod ima. Ljudi, to je to što vam kažem, brate, više vidjet ćete detalje u narednom klipu kad budemo testirali. Za sad toliko. Hvala što ste gledali, vidimo se u narednom klipu. Ćao.